Zdravo svima i dobrodošli u moj novi video. Danas se s nama nalazi Nikola. Zdravo svima. I sada ćemo da pričamo o nečemu jako zanimljivom. Šta, čak šta više. Ovo se desilo, da. Tada. Posle 7 godina desilo se čudo. Nije čudo, ovo se desilo pre godinu dana, samo što sam ja diplomirala 19. juna prošle godine. Dodjela diplome je bila isti današnji dan pre godinu dana, tako sam malo zakasnila. U maju i 11 mjeseci sam čekala na sljedeću dodjelu diplome i dobila svoju diplomu. Elem, mi smo u Novi Pazar došli na 3 dana da bi bili tu za dodjelu diploma i naravno da bi malo vidjeli grad i uživali u njemu. Baš tako. E sad, sada ću da vam pokažem, prvo krenut ćemo od ovoga, od prvog i najosnovnijeg, gdje smo, ovo mi se dešava redovno, kako smo stigli do Novog Pazara, imali smo sreće što nismo došli autom, došli smo autobusom. Kako se zvao Lotus? Lotus Travel, odlična agencija, autobus je bio jedan od modernijih koji smo vidjeli. Prvo mišljenje o autobusu, kad smo ušli u autobus, ovo je zapanjujuće, sve je čisto. Najmoderniji autobus koji smo se vozili u Srbiji, po Srbiji. Ja ne mogu da verujem. Sve je čisto, toliko ima prostor između sedišta, nikoli imaš kompletno za noge. Da. I evo se naslonimo, još je prazno, evo možete vidjeti koliko ljudi ušlo u Pančevu. Ja sam ti rekao to da neće pomoći. Ja ne mogu da verujem, samo smo nas dvoje ušli u Pančevu, sad imamo za Beograd, primimo putnike. Ima mjesta i mjesta. Još mi je uzeli ovo sedište kod sedmica, možemo spustiti skroz sedište, tako da ja ne mogu vam pokazati koliko ovdje mjesta ima, baš puno. Pređemo na smještaj. Smještaj nas, ubuli smo smještaj samo tako, znači prezadovoljni smo. Odlična lokacija. Sam smještaj ovako lep unutra i sve čisto je, uredno, novo. Dobili smo fen, dobili smo peglu, dobili smo veš mašinu, dobili smo kantu za prlja veš, dobili smo sapun za ruke na lavabovu, dobili smo toalet papir, više toalet papira, dobili smo puno peškira, dobili smo sapun za sudove, dobili smo sunđer za sudove, dobili smo kuvalo za kafu. I peglu i sve živo. Sve smo dobili. Imamo televizor, odličan, ogroman televizor. Koji nam nije trebao, ali lep detalj. Imamo Wi-Fi brz. Dobar Wi-Fi, da. Sve ima. Nalazimo se u centru. Mi smo ugao iza šetačke zone. Odlično. Na sajtu je pisalo 50-60 metara od šetačke zone. Istina je. U potpunosti istina. Sada ćemo pokažem kako to izgleda. Nikola pokušava da provali interfon kako funkcioniše. I evo to ovako izgleda. I prvo ću vam pokažem, ovdje se nalazi ogroman ormar. Jeste. I ovdje se nalazi toalet. Da. Krećemo tur od toaleta. Velika tuš kabina. Da, čak ima i veš mašina. Dobili smo peškire, bojler, dobili smo toalet papir, dobili smo peglu. Da, ogledalo, osvjetljenje je savršeno. Dobro, ja sam niska, ali za visoke ljude je sasvim dobra. Osvjetljenje je, kažem, pun pogodak. Idemo dalje. E, ovo je soba. Da, to je Nikola. Oprostite malo nerdu, ali ovako. Ovako su nas dva kauča dočekala. Ovo je stvarno cute. I kauči su normalne veličine za kauč i poprilično su udobni. Da, ovdje se nalazi sve novo. Sve je novo i sve je jako čisto. Kuhinja, ovdje su elementi, sat, TV je veliki. Imamo Wi-Fi. Da, to ne mogu vam pokažem, ali evo pogledajte ovo recimo. Da, sve je stvarno čisto. I sa svime je opremljeno. Sve što vam treba, sve se tu nalazi. Terasa. Ima i roletna. Da, terasa je u vidu balkona, ali ipak možete da izađete na nju. Nije, ono, nije premala. Samo, da, ovo je pogled, ne može sad noć ništa se vidi. E
sad, kad smo sve to pokazali, sada možemo pređemo na dodjelu diploma u Novom Pazaru. Ako ste zbog toga uključili ovaj video da pogledate, došli smo do toga. U svakom slučaju, dodjela diploma je bila zakazana za 11 sati, ali moj fakultet, mislim, moj odsek iz Pančeva odlučio da se tu pojavi u 10. I oni su došli iz Pančeva, oni su pola pet krenuli iz Pančeva i meni je bilo rečeno u 10 se nalazimo tamo i mi smo mislili u 10 da počinje, mi smo otišli u 10 tamo. I u svakom slučaju nismo mogli pešaka da odemo, oto što je stvarno izvan grada fakulteta, stvarno jako daleko. Morali smo taksijem da odemo. Ali moraš da napomeneš jednu stvar, a kada dođete u Novi Pazar i kažete došao sam zbog fakulteta, svi će vam reći fakultet je jako blizu, ali to misli na državni. Da. Internacionalni fakultet je izvan grada i stvarno je potreban taksi da se uzme, ili ako idete kolima još bolje po vas. Da. Šta si rekao? Ali mislio sam, dobro je po vas, ne morate da dajete novac za taksi, ali nije dobro. Objasnit ćemo zašto zapravo je to veliki da, problem i teret za vas. Da, u jednom od narednih videa. Da. Biće video šta mi mislimo o Novom Pazaru, ostavit ću vam link dole. To će biti posljednji video u ovoj seriji Novi Pazar. A taksi je jako jeftin. Taksi je jeftiniji nego u Pančevu. Mi svaki put kad idemo neko dalje odredište uzimamo taksi, taksi nam još nikad nije izašao skuplje 200 dinara. Sad kad smo se dotakli toga, ajde vam pokažemo kako izgleda fakultet i kako izgledala ceremonija cijela. Nikola, ti imaš diplomu? Evo i ja došao na brzaka da uzim jednu. Znate da kroz godine i godine svašta se dešavalo. Zamolit ću vas da ustupite mjesto vašim kolegama. Tendra, Osmanović Nino, Pavlović Nikola, Perić Kristina, Petrov Aleksandar, Petrović Zlatko, Pitić Azra, Plojović Denis, Pljakić Mirsada, Preda Aleksandar, Ristić Predrag, Sadović Esad, Samarđija Bogdan, Selmanović Stefani, Skenderović Mirza. Upućujemo čestitke diplomcima Departmana za pravne nauke, zamolit ću nastavno osoblje da priđe kako bismo sačinili zajedničku opod. Mekijahić Jasmin, Jotić Ivan. Evo, svečanost je gotova, nije to dugo trajalo, sve je ukupno trajalo sat i pol vremena, samo što smo mi došli sat vremena pre nego što je to počelo. Greška, evo, dobila sam ružu i dobila sam diplomu. Inače, fun fact je da je moja diploma i na ćirilici na latinici pisana, zbog onog cimanja oko imena što smo imali, što sam pričala na Instagramu. Eto, rešili su problem, napisali su duplo. Evo, presukla sam se, ne znam kako možete vidjeti, da, oko nas u sobi trenutno nered. I u svakom slučaju, sad smo Nikola i ja popili po guaranu, da malo dođemo sebi, eto što smo stvarno umorni. Ja sam popila drugi par lekova, eto što jutros oko 4 sam se probudila, glava me je rasturala, koliko me bolila, popila sam dva leka odjednom i prestala je da me boli. I onda sad kad smo otišli na faks, toliko je glasno ozvučenje bilo, ja vama to ne mogu da opišem. Onda je hor krenuo da peva i toliko su glasno pevali, toliko je glasno ozvučenje bilo da je meni... Ja sam u jednom trenutku krenula ovako se držim, ali me je bila sramota da i drugu ruku stavim na drugu, zato što misleće da ne želim njih da slušam, ali nije da ne želim njih da slušam. Toliko je glasno bilo da je meni glava ponovo krenula ovako, ovako. I sad me jako boli, kažem, popila sam malo kofina da malo dođem sebi. Idemo sad ponovo napolje, idemo do tržnog centra koji se zove, kako? Waikiki. Waikiki se zove. Idemo do autobuske stanice, vidimo kad imamo autobus sutra za kući. I nešto da pojedemo. Baš sam gladna sada već. Sad je oko 1 sat. Sad će i 2. Eto. Idem da jedem. Ručak. Ajde. E sad, što se tiče prodavnica, dok smo se vozili taksijem, taksiste su nam pričali imate ovdje tržni centar, imate ovdje ovo, imate ovdje ono. Kako se više zvala ona prodavnica što su svi pominjali taksisti? Mi smo to zamišljali mnogo grandioznije, ne znam, a na kraju se ispostavilo da to nije ono što smo mi mislili da jeste, nego prodavnica preko puta, koja je otprilike kao što mi u Avivu imamo u Pančevu, u Aviv tržnom centru Aviv, imamo New Yorker ili H&M, to je bukvalno to. Tako da nismo imali potrebu da uđemo u to, zato što nas takva kupovina nije interesovala. To je nešto što već imamo i kod nas u gradu, pa nije bilo potrebno. Dalje smo se šetali gradom i zatekli smo mnoštvo brendiranih prodavnica, ali stvarno mnoštvo brendiranih prodavnica, ali smo naišli s igrom slučaja na jedan deo kod mosta, znači od mosta dole,
gde je bukvalno pijaca, kao buvljak na otvorenom, ali nije buvljak, nisu tezge, nego su prodavničice tako roba, da, otprilike. Da. E sad još da vam objasnimo, prije nego što smo došli na Novi Pazar, mi smo čuli da je Novi Pazar raj Teksasa. I mi smo se tome ponadali i rekao, Teksasa nikad ostavljamo, nađemo nešto Teksasa. Ja sam već rekla Nikoli, treba Teksas jakne, ja imam milion Teksas jakne, Nikola nema ni jednu, ali ja volim kako mu stoje, tako da ajde idemo nađemo Teksas jaknu. I šta se desilo? I šta se desilo? Postoje pijace koje se dešavaju dva put nedeljno. Taksista nam je rekao sredom i subotom, a je sredom i subotom, a prodavac ratluka nam je rekao utorkom i nedeljom. Tako da ja sad više ne znam koji je dan, a znam da je sutra subota i da mi sutra idemo kući. Tako da ostaćemo bez Teksasa, da. Da, ali tome smo se onako baš nadali. I ja sam se nadala da ću naći još koje, šta ovdje, to što su rekli, sve može nađeš u Novom Pazaru. Našla sam iste stvari koje mi imamo u Pančevu. Ja mislim da bi to bilo to za ovaj video, ili možeš ti još nešto da dodaš? Ne, mislim da je to to. Da, ja se nadam da vam se svidio, ako vam se svidio, lajkujte i vidjet ćete uskoro sljedeći deo, ostavit ću vam link dole ili ovdje gore, tako da ćete moći da vidite i budite pozdravljeni. Zdravo! Zdravo.